jutro. Dobro jutro. To Knjaževačke slatke kuće. Vaši. Mislim da je bolje da se vratim u Rikverc pa odande, no? Da ne bi odavde zaobilazili, jer ovamo ne mogu da skrenem levo. Jao, kolega nije mogao da izađe u dnevnu smenu, pa ja iz noćne, čoveče, znači od sinoć, od 6 uveče i 24 časa radim, znači do 6 uveče opet dan. Mislim, dobro, ja sam kriv, ja prihvatam. Ako sam kažem ne mogu i idem kući, čao. Mnogo je to. Ma kakvi nije, evo, znači, kao srce mi lupa, a pritisak, znači, evo, merim puls, znači, gotovo da je, nema ga, nema pritisak. Jao, i sve neke svitkice. Znači ima tačno odavde, znači kroz teme. Ima jedna tačka ovdje kad je dotaknem. Ona me severne, pa niz potiljak, niz vrat, niz kičmu, sve do kolena. A koleno kad ovako radim, pucketa. I tu mi prolazi, uz kičmu ide. I sve celom dužinom, znači od kičme i ovde u kolenima. I kad ispravim koleno, ono pucketa. I kako vrtim koleno, ono mi pucketa tu. Ali dobro, mislim, to nije od sinoć, to je ko zna od kad još imam te probleme, ali tako kad se Kad se premoriš. Jeste. A pošto radim noćne i dođem kući i sad ja znam, pošto živim u zgradi, tu sam na bulevaru i pošto radim noćne, ja spavam danju i dođem u 7 da odspavam, a komšija burgija. I onda, mislim... Nema ni od spavanja. I onda kako posle da pritisak bude u redu i sve to kad... Nije to. Ajde da se naspavaš preko dana, svakako, to je promenjen bioritam. Drugi bioritam to. Ne valja ni to, a kamoli da te burgija te ometa, čoveče. A šta da mu kažeš, mislim, on čovjek, ajde, radi nešto, mora da završi, mislim, ne možeš sada... Ja kažem, ja radim kao taksista u noćnu, nemoj da burgijaš. Ja imam čipiće za uši, one kao sunđeraste, a prilagode su uvek. To je dobra varijanta. I onda kad tako neko nešto, neka gužva, ja onda to stavim. Jest. Spavam, znači. A ono se naduje uvek na buvri se. Da, prilagodi se, da. Ja, koristio sam ja to. Tako da, mislim, nekako, mislim, gledam ja sad sebi da napravim onako kako mi odgovara, a da nikog ja sad nešto ne... Jeste. Jer to što kažeš, ne možeš njemu da zabraniš kad nije, mislim, da... Evo ga, tačno me sad stislo. Samo sekundu, molim vas. Znači, gotovo je da mi se ne smrači. Samo sekundu. Oprostite. Malo da dovedem u vodoravno i onda posle može.
Evo gdje ti? Nisi bre? Što si lego tu? Što ležiš bre? Imam nizak pritisak. Pa šta sad? Ništa. Kako ništa? Pusti mi bre, moram da ležim. Ti da ležiš, a ja? Ti sedi. Dokle da sedim? Čuješ ti što te pitam? Dokle misliš da se izdržavaš tu? O bre, majko mu, da li si čovjek bez duše? Kad mi padne pritisak, moram da prilegnem jedno pola sata. Kako pola sata, budalo jedna? Možda i to da se skrati. Kad bi skuo kafu. Ali ne smijem da ustajem. Evo, ovakvu budalu još nisam sreo. Gdje ti je britva? Evo je ovdje. I samo da... Izvinjavam se, samo sekundu. Ovo može jedino da me spasi. Znao sam ja da će ovo da me strefi. Evo, kako ruka se drhti. Vi ne morate ovo da trpite, ja se izvinjavam, ali evo samo da mi se malo... Ništa. Ako me kofein ne povrati, gotovo, ja pada. Meni u takvim situacijama više pomaže limun, pomaranđa, vitamini. Vreme razbude i dignu nego kafa. Mene kafa sam. Jo. Dobro, te imam ovdje gdje da stavimo. Evo, sekunda sam. Evo, svitkice popuštaju, gube se. Jo. Oh. Se razmrda malo. Ali neka nam je Bog na pomoći. Sinoć morao jedan da me uštine. Što baš sam Pa to nije, to je kad je čovjek nispavan i onda vozi, ajde pare, pa dobro i ti novci nisu toliko bitni, ajde ko će da izdrži porodicu. I onda me uštinuo sinoć jer fokus je samo, znači nije drugo, ja neću da se uspavam dok vozim, ali me uštinuo na raskrici za malo na crveno i za malo da me jedan udari od strane. Dobro, tu smo. Nećemo da napravimo neku papazijaniju. Blizu smo. Hoćete vi kresite gdje? Možete i god vam je tu zgodno staviti. Mislim da ne bi trebalo da se hvatate za novčanik jer vam je ovo gratis vožnja, jer ste upravo prisustvovali skrivenoj kameri Lux Taxi Niš. Mislim, ako se slažete da objavimo ovo, pošto je ujedno reklama za naš taksi i iako vas nisam mnogo isprepadao. Niste mi isprepadali, ali nadam se da ste vi dobro. Dobro. Hoćete vi malo kafice? Ne, hvala. Imam još. Hvala.
sam htjela da vam predložim da stanete negdje da kupite neki limun. A dobri ste, da. A vidim, dobri ste. Vi ste se za mene nasikirali nego za sebe ono gdje će Pa ovaj šta da... imam ja da se sikiram za sebe, meni dobro. Prijatno iznenađenje. Super ste, hvala, prijatno. Lux Taxi Niš, broj telefona 018 060 065 i 069 3599 700. I da znate, od sada imamo novu funkciju u autu. Znači šta je ovo? To je Dina Card, Mastercard, kreditne kartice, devizne kartice, koje god kartice hoćete, ovo sve prima. Znači ne mora cash, kao i u svakom taksiju, ovdje već može i kartica. Ja mislim da, jel imate vi to tamo u Beogradu? Je li bre? Viš, Niš šta ima, a vi tu kao metropola. Ok, ej, zatvorio sam ulicu bre, čoveče. Nego nedelja nema gužve pa neće da mi zamere. Idem na stajalište. Samo da prođe ovaj džiponja, bembara. Ajde sad. Vozi profo! Please subscribe this video channel and check out next hidden camera.